očekivanja su jako velika, s obzirom da već za sada imamo 20-ak prijavljenih, imamo 5 smerova u ponudi za ovu godinu, 4 četvorogodišnja i 1 trogodišnji, medicinska sestra tehničar, medicinska sestra vaspitač, laboratorijski tehničar i farmaceutski tehničar i trogodišnji je zdravstveni negovatelj. Tako da imamo 15 mesta po odeljenju, primamo 15 osoba, đaka po odeljenju, tako da je jako mali broj, veliko interesovanje.